groznica zaleđenog kraljevstva. I idemo, počinjem. Usamljena. Smor. Ni govora. Hajde, Elsa, to je za Anu. Uspećeš. Ne brini, prelepa je. Želim da bude savršena. Kad smo kod toga, pogledaj ovo. Kristofe, sigurno možeš da paziš na sve. Apsolutno. Ne želim ni slučajno da nešto pođe po zlu. Zašto brineš? Sve je spremno. Olave, šta to radiš? Ne jedem tortu. Olave. Ali ovo je sladoled torta. Ali za Anu. Ali za Anu. Vreme je. Vreme je! Za šta? Dobro. Sve si razumeo? Jesam. Ne puštaj nikog pre vremena. Neću. I ne grej ništa. Neću mrdnuti odavde. Ja ću malo da se promuvam. I pazi na tortu. Misli da si blesav. E pa, očigledno greši. Oba, aha, idemo. Ja se svijem prvo za malo. Dobre. Ja ne znam slova. Ni jedno. Pst. Ana. Da? Srećan rođendan tebi. Tebi je rođendan. Meni. Meni je rođendan. Dođi. Meni je rođendan. Mm-hmm. I bit će savršen jer... Jer ti si sanjala rođendane. I svaki put si kucala i zvala si me. Sve bih ti dala tad da vodim te u grad. I to bih rado sad, ako smem. Elsa, ja mislim da grip imaš ti. Ma kakav grip? Ti znaš. Da zima mene barem ne dotiče. Wow. Otmeno. I prati tu nit. Ček, šta? To moje plan da nešto skriva svaki kut. Ništa mi neće sada stati na put. Sve to sam ja i htjela da baš takav sklad. Dobar dan! I zato će Kristo i Sven u kadu sad. Daleko bi da spreči me. E baš da vidim to. Ja imam pravi plan za te. I nudim ti baš sve i sve srca moj. To divan je dan i radoj mu se ti. To divan je dan i znam da mi smo presrećni svi. Ti dobro znaš što značiš mi i šta prošla si. Divan je dan i radoj mu se ti. Uvek po tri puta. Tako je. Ovo posebno. Ačau! Wow, stvarno si dobra, ali baš me brine to. I vodim te sad kući ja do postelje. Ništa od toga, tek sad sledi najbolje. Ačau! Elsa, u krevet ideš sad. Ma ne, jer čeka ceo grad. No to već govoriš sam u hod. Bolna si, kup der moj eliksir, sve prođe ko ruka. Ne hvala, uzet ćemo. To divan je dan i raduj mu se ti. To divan je dan i raduj se. Neka se tebi ispune sve želje i si. Mi volimo Anu. I ja volim te. Zato divan je dan i raduj se. Zato divan je dan i raduj se. Sredit ću ovo. Ne, ne, ne! Ha, tu, tu. I koto! Neno, sreća, rađa dan! Ajde, popnimo se! Da se preteruješ, treba ti odmor! Idemo na rođendansko zdravlje, ovaj slavlje! Imam san, imam plan, to, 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 to! Pratiti u nit sve u krug, ti si mi najbolji drug! Elsa? Šta? Ma znam, ja imam plan.
Groznica, stvarno te trese groznica. Sva goriš. Ma čuj, ovako ne može. Ti hladna si ko kip. I daj, pa kaži sebi bar. Dobro, ja imam grip. Izvini, Ana, htjela sam da imaš savršen rođendan. A pokvarila sam ga opet. Ništa nisi pokvarila. Hajde ti lepo u krevet. Stanite! Iznadženja! Wow! Wow! To divan je dan, mi radimo se ti. Tanka je linija do haosa. A to volimo mi! Srećan rođendan. Divan je dan i zato smo svi veseli. Volim te, mala. Nama ti si najdraža i volimo te. I ja. Divan je dan i radi se. Divan je dan i radi se. Divan je dan i radi se. Divan dan. Dobro, a sad u krevet. Ne, čekaj, kraljica mora da dune u Jarčev rođendan. O, ne. Najbolji rođendanski poklon. Koji? Što mogu da brinem o tebi. Aće! Ovo su mrazići, šljapko i klisko i pahuće i lediša i mećevica i snjegujko i beliša i oluće i grudvica i kuglica i vejavko. Ne pitaj.